Joe Stavec, Klaudija Fišin, reditelj Brent Huff, direktor fotografije Rudi Harlan. Sad ovde ima malo više ljudi iz ekipe nego što su meni dali spisak, jeli, pa ću posle da moliti neko njih da pročita i drugi. Da li je Dušica tu? Nije, šminkerka, ali da je pozdravimo, lepo su gledali na filmu. Momilka Bajlović, kostimograf. Koordinator produkcije Slava Ulanović. Direktor produkcije Zoran Otašević. Ovde šef kaskadera Milkica Božić. Milkica, ja ću te zamoliti da dođeš da kažeš imena svojih kolega, onih rakobarnih, jel? Večer svima. U ime moje i mojih kolega Radoljuba, to je Raše Jelića, koji je zadužen za sve tuče, Slaviša Ivanović, moj asistent, i još mnogo kaskadera koji su bili na srpskim ožiljcima. Hvala. Sjajna muzika, morate se složiti, Ratko Aksentijević. I Milorad Kocić, grupa Biber. Profesionalna grupa Biber. Dobro. Onaj sjajni vokal na kraju, ne znam ko je to očekivao, ali Tanja Savić. Šestra senka, Bojana Branković. Nadam se da rane nisu filmske. Agencija, da Bog da su svi ovakvi agenti. Tijana Plemić. Ne znam kako ćete sada gledati kada bude čitala vremensku prognozu, ne znam. Devojka terorista Biljana Nišić. Otac Steve Egnju. Suzana Jana Milić. Producenti Predrag Rajčić. Dragan Savić. Ja ću zamoliti kada budem pročitao da dođe do mene malo. Uloga Aleksa Obilića, Vladimir Rajičić, koji inače je scenarista i producent ovog filma. Prvo da kažemo nekoliko reči, dogodilo se nešto što je malo ko očekivao, ovo je američko-srpska produkcija. Evo, izvoli Vladimir, ako se ja nekoga zaboravio, izvoli. Sjajna uloga, američki i srpski glumac, Željko Jack Dimić. Vladimir, evo mikrofon je snoj da se obratiš malo ljudi. Hvala Vanja, hvala svima, hvala stvarno svima, ovo je nešto nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno. Prvo htio se zahvalim svojoj majici, koja je ovdje u publici. Uhvatite Hollywood, koliko ja vidim. Verujte, pre 2 nedelje smo imali, ja i Dragan, bili smo u Hollywoodu, bili smo u Sonyu, pričali smo pred ne znam koliko ljudi, bilo je okej, ja. Dolazi dole, Potpuno te razumem. Dakle, hvala vam veliko za ovaj film. Svi koji ste radili na njemu i vi koji ste bili u sali, pričajte. Znate kako je bilo nekad Stojansko, kaže čita i daj dalje. Vi gledali ste, pričajte i nadam se da će sale biti pune. Hvala vam još jednom i laku noć. Hvala što ste došli na premijeru filma Srpski ožiljci.